mislim, stvarno, dokle više. Kao da mi nije malo dosta onih leševa i baba, pa sam uzeo još jednu. I stao, naravno. Danas na meniju imamo super tenere 750. Kakva je priča u vezi ovog motora? Yamaha 750 super tenere, jedan od kultnih motora 90-ih, Dakar, veliki suparnik Afrike Twin, dva redna cilindra, karb, žica, dva diska, kočione klešta sa dva klipa, zadnji disk, dva klipčića i sve u svemu to je kratak uvod o istorijatu ovog modela, ne ovog motora. A što se tiče ovog motora, stigao je u ovakvom stanju. Moj zadatak je da dovedem u neko pristojno stanje ovaj motor i posle toga da ga... Prvi deo ove priče je stanje motora. Šta sve tu treba? Imam saznanja da prednje kočice nisu baš u najboljem stanju, zbog toga su stavljena pancirna creva. Generalno na ovom modelu prednje kočnice i nisu nešto. Ima tu dosta kozmetičkih stvari, tipa... O, čemu služi? Vi? Kvalitetno. I naravno tu ima još par sitnica, ali da ne bih ja samo pričao. Vreme je da se bacim na posao. Krica sreći to. Gledaj kako piše. Ajde, vidi. Vidi. Opa. Gledaj sa druge strane. I to znači da je neko ko je pre mene radio ovaj motor, tačnije neka velika majstorčina, uzeo duži šraf. Pa oni su već ovo dvokomponentnim lepkom lepili, znači oni su znali da su ga zajebali, pa su ga lepili. Zbog toga... I ovo ovde, jer tu curi gorivo. Majstori, bravo! Naravno, još jedna situacija. Vidiš, ova povratna sajla, kao i kod mene na Honda. Neme. Pa, mislim, čemu su? Šta ćete povratna sajla? To su izmislili kapitalisti da uzimaju sirotinje pare. Takođe ni na Hondi nisam našao kad sam isto skidao karburatore tu povratnu sajlu, jer neko računa zašto bi je plaćao. To su Japanci stavili tu onako. Pazi ovaj cable management. Da, skontao sam da je i kiselina ovde. E sad nisam siguran koliko se dobro vidi na snimku, ali ovde su varili ram, pa je ram cvrcno ponovo na varu. Evo ga. U odličnom stanju. Uvoz CH. Baba ga vozila sa kraćim prstom. Pazi, da se razumemo, ja volim ovakve projekte. Znači, čovjek mazohista. E, pa mogu da se vratim na snimanje ovog... Na snimanje ovog videa. Pošto sam trenutno sam, a inače nisam sam u celoj ovoj hali, nisam mogao da snimam baš sve kako sam ja skidao kao karb, ali evo, karb je tu. Evo ovako, šta je problem sa ovim motorom, tačnije sa ovim karbovima? Pa baš i nisu nešto čisti.
Moram da radim sinhronizaciju, otvorit ću ih, to je zadatak, i da vidim kakva je smeša. Pošto u malim obrtajima slabo radi, tek na visokim radi kako treba. Što ja volim da kažem, pa u 7000 obrtaja radi i moja baba. Idem na rasturenje pa gledam šta ima unutra. Vratio i sklopio oba karba, nisu baš u tako nešto lošem stanju osim ovih iglica plastičnih za sauh. I sad sledi sinhronizacija oba karburatora, tačnije sinhronizacija ovih leptira. Ne znam kako drugi to rade, ali ja uglavnom radim to špijunima, tačnije ovim listićima za štelovanje ventila. Krenem sa primarni, koji je na šrafu ler gasa, i nakon toga štelujem ovaj sekundarni preko ovog šrafa. Ne znam zašto, ali mi se gasi stalno GoPro. E, to je to. Štelovanje preko špijuna ili ti pločica za štelovanje ventila. A postoji druga fora. Lampa. Ovde s ove strane i vidimo koliko svetlosti prođe na jednu i koliko svetlosti prođe na drugu. Sve su to stare fore maturih majstora. Ja idem po kaficu pa vraćam karbove na tenere. A kad sam već tu, videću svećice, meriću compression i još par nekih sitnice. Pa ne bre, karbove smo skoro čistili u ultrazvučnoj kadi. I drago mi je da sam skinuo svećice. Svećice su nove, ali su štrokave strašno. I zamerka za Yamasu, teneru. Ljudi, dok dođem do svećica, to je... Ajde. Dobar. Evo ovako. 12. Šta slušam, Čedu Čvorka. Da snimim odjavnu špicu za ceo ovaj klip. Znači, tenere radi kako treba i u niskim i u visokim obrtajima. Rade oba cilindra, ne samo jedan kao što sam je uzeo. Stao je motor zbog toga što nije imalo dovoljno goriva u rezervoaru. Naravno, niko nema običaj da sipa, mada to nije tema ove cele priče. Ajde sad malo ozbiljno. Video sam sve nedostatke ovog motora i video sam sve šta treba srediti. Za sada sam sredio karbove i motor radi, što mi je jako drago. Sad više ne znam ni šta sam krenuo da pričam. I tako, posle nekih dva dana čačkanja ovog motora, sredio sam ga mehanički. Još samo ostaju neke male kozmetičke sitnice, ali to se jako brzo sredi. Kao dlanom od dlanu. Ili kao kad pucnem. Dobro sam ga sredio.